Da vidim, opet poštar mi donio nešto, da vidim šta je ovo sad. Šta sam sad dobio, dragi šefike. Notis, ne, nut. Da vidim šta je. Šta bolan šefike crni? Čuj da će da mi canceluju vozačku, što nisam platio tiketu. Ma šta ćete mi bolan cancelovati kad ja i nemam vozačku? Joj Bože ti sačuvaj. Ma bježi bolan tamo. Čuj da mi canceluju vozačku, a ja i nemam vozačke. Šefik vozi bez vozačke. Šta je ovaj drugi sad, ima još jedan. Šta je ovo? Šta je ovo? Ovo je već malo ozbiljnije. Notis? Kaže da su otkrili da ja nemam vozačku i da vozim bez vozačke i da će mi zabraniti polaganje za vozački. Pa šta će oni meni zabraniti polaganje? Pa ja nisam njih ni pitao da idem da polažem. Ni ću ih pitati. Tamo. Neće ja nići na polaganje za vozački. Šefik vozi kako je došao bez vozačke. Niti mi treba, pa bitno je da nisam dobio papir da ja ne smijem sjesti u auto da ja vozim. A ovo što sam dobio da ne smijem, da ne mogu ići na polaganje, ma ni to mene je briga. A bježi bolan tamo, šefik i dalje vozi vam. A joj, šefik nema ni inšuransa, ni vozač, ništa, samo vozaj, bolan, bježi, bolan, pusti kraj. Čuj, ovih postavili da će mi cancelovati vozačku, a ja i nemam vozačke. Jaj, Bože, ti sačuvaj sakladu.